pomenite najbliže tamo će biti. Mislim, nema potrebe uopšte da se, da se nešto ove... Neće ili da se ih premolila kad smo bili na sajem. Ne, tako u Nišu nema tako treći kao u Pirotu. Jer ovo je Pirotsko, stiska se. Pirotsko. Mi smo jeftini. Ne, najjeftiniji treći Pirot. Ajde, dobro, nema više niko, jel? Ej. Dođi će, dođi. Da treba još neko da stigne ne. Ili... Gaga treba da stigne. Dobro, ne kažemo jedan sat ide tamo. To je došlo, došlo. A mu neko da je voga. Pa dobro, ko ovde, ako dođeš neko, vidjećemo kako ćemo podrežiti, nije pravo. Ništa, evo ovako, da ne bismo gubili vreme, nemačka organizacija primenjuje nemačke principe, mora se biti konkretan, efikasan i funkcionalan. Moje ime je Stanislava Kuliđan, ne znam da li smo imali prilike ranije sa nekima, jesmo imali prilike da se vidimo i da se čujemo, ja sam PR menadžer organizacije Helpograde. Onda sledi proces prijavljivanja, odnosno vi te popunjene prijavne formulare koje će kolega da vam objasni kako se popunjavaju, šaljete na Helpovu adresu, radi se ocenjivanje, ni po babu, ni po stričevima. Možete da čujete kakve god želite informacije, mi do sada nismo imali, bar što se tiče Pirota, mogu sa ponosom da kažem da nikad nismo imali, čak ni u naznakama, nikakve, kako se to kaže... Pritiske da protekcija, tačno, da bilo ko dođe, jer se ocenjuje po nekakvom šablonu, socijalni i ekonomski kriterijumi, da li zadovoljavaju, ispunjavaju.